Okej. Okay. Izgleda da ovo radi, ali to što radi je samo početak. Dakle, začuđujući broj vas je od sinoć do jutros pregledao, do jutros do danas pregledao prethodno predavanje, i dobio sam neka pitanja, i ta pitanja uopšte nisu loše, jer su meni dala povratnu spregu da znam šta ja vama treba da pričam. Ovo je parčence table koju ću da odvojim za tu priču. Dakle, ja sam mislio da ste vi dijagonalizaciju matrice učili, i to nije zapravo dijagonalizacija, nego se zove eigendecomposition. Ne znam kako se to zove kod nas, jer sam provjerio, ni ja to nisam učio. Dakle, eigendecomposition. Dakle, to je dekompozicija na dijagonalnu matricu, ali ta dijagonalna matrica na glavnoj dijagonali sadrži sobstvene vrednosti matrice koja se dekomponuje. Dakle, what's the point? Imate neku matricu A. Iako je ta matrica A može da se dijagonalizuje, I don't know how to say that. Dakle, ona može da se predstavi, ja sam pisao sa P, međutim, video sam na Wikipediji da pišu kao Q puta lambda puta Q na minus prvi. Kojom prilikom ovo lambda, ja vam sad to ponavljam, je lambda 1 do lambda n, recimo, ako je dimenzija a n puta n, ok? A ovde su nule i ovde su nule. U pitanju je dijagonalna matrica. A ova matrica Q je matrica koja sadrži sobstvene vektore matrice A. Dakle, to je V1 vektor, pa onda tako dalje do Vn vektora, ako ima dimenziju n puta n. Naravno, ne mogu sve matrice, nije naravno, nažalost, ne mogu sve matrice da se dijagonalizuju, mogu da se dijagonalizuju pod uslovom da nisu defektne. A defektne su one koje imaju repeated eigenvalues, dakle imaju sobstvene vrednosti koje su ponovljene, ali nemaju dva eigenvektora različita za isti eigenvalue. To je malo složenija forma, onda složenija priča, onda postoji neka Jordanova normalna forma, ali to je previše priče. Dakle, šta je poenta kod ovoga? Zašto mi je ovo uopšte važno? Ovo lambda je, kažem, matrica. To sam koristio, na prethodnom času sam koristio P mjesto Q, jer mi je tako palo u tom trenutku na pamet, znao sam da je neko slovo. Ovo je iz Wikipedia članka koji ću vam malo kasnije pokazati. I zašto je ovo meni bitno? Ovo mi je bitno zato što to koristim na dva načina. To prvo koristim kada stepenujem matricu n. Dakle, prvo korišćenje, dakle prva primjena 1, je kod a na n. Ok, i mene šta interesuje? Kad ja se interesujem za stabilnost nekakvog diskretnog sistema, bitno je da kad n teži beskonačnosti, to a na n ima sve vrednosti koje su konačne, dakle da ništa ne teži beskonačnosti. Ok, šta je a na n? A na n je jednako q pa lambda puta q na minus prvi na n, što je jednako, što je jednako. I sad uzmete to i krenete da raspakujete. Čekajte da ja promenim kredlo, odnosno da promenim flomaster. To će biti q puta lambda puta q na minus prvi. Pa onda drugi je q puta lambda puta q na minus prvi. Do poslednje koji je q puta lambda puta q na minus prvi. Što je jednako. E sad vidite šta je poenta. Q na minus prvi puta Q se skrati. Isto tako će Q na minus prvi sa sledećim Q da se skrati i ovaj sa prethodnim Q na minus prvi. I to vam bude Q puta lambda na N puta Q na minus prvi. Dakle, a kako se stepenuje lambda na N? Dakle, lambda na N, vam je jedna dijagonalna matrica, opet, mislim da ovaj flomaster više nikad u životu neću kupiti, što ima lambda 1 na N, pa ovde će biti lambda na n, a ovde je bilo n. Nije lep broj. Dakle, neće da bude a na n, nego, to je ono što sam vam rekao, nazivanje različitih promenljivih istim slovom. Dakle, n je već bilo potrošeno slovo, dakle, neće biti na n, nego će biti na k, da bude nekakva razlika. Excuse me, nije spremljeno predavanje baš unapred. Dobro, ovde će biti lambda na k. I onda mene interesuje kako izgleda lambda na k. Lambda na k je lambda 1 na k. I evo ga ovde, lambda n na k. Po dijagonali sve to, a ovde su nula i ovde su nula. Dakle, kao što vidite, lambda na k je ova. Mislim da ovaj flomaster definitivno ide u kontejner odmah. Dakle, to je to.
Šta je poenta? Poenta je da na ovaj način lako stepenujete matricu. Međutim, nije samo to. Ima još nešto. Vi možete bilo koju funkciju koja zadovoljava određene uslove, kontinualnost, diferencijabilnost, ne znam nija šta, da razvijete u Taylorov red. I ako možete da razvijete u Taylorov red, dakle, vi možete da izvedete sledeću stvar. Dakle, to je druga posledica koja kaže neka funkcija f od a, a a je matrica. Šta se događa sa tom funkcijom? Pa možete da uzmete da razvijete na Taylorov red, pa kad razvijete u Taylorov red, dobit ćete ovako nešto. I onda, kada dobijete tako nešto, vi ćete da dobijete da vam je to jednako f od q lambda q na minus prvi, što je jednako. E sad, to će da bude q puta f od lambda puta q na minus prvi. Na isti način, dakle, uzmete, razvijete tu funkciju Taylorov red, ako je ta funkcija f Taylora bila, onda uzmete i to sve prepakujete i dobijete to. Ista stvar je bila sa stepenom funkcijom ovde. Direktna posledica Taylorovog razvoja i stepene i delovanja stepene funkcije na ovu dekompoziciju matrice je da jedino na šta primenjujete funkciju je dijagonalna matrica lambda. Ovo je mnogo moćna dekompozicija matrice i nju koristimo za dve stvari. Ovo prvo sa stepenovanjem je stabilnost, koliko bolje flomaster, diskretnih sistema. A ovo drugo je stabilnost kontinuumnih sistema. Kont sistema. Čekaj, nisam napisao. Kad hoću da skratim, uvek ispadne da mora da se napravi duže. Čekaj, polako. Nije ovaj. Ovo. I ni to. A ne. Evo ovde krpa koja briše. Stabilnost kontinuumnih sistema, napisat ću celo. A zašto je to bitno za stabilnost kontinuumnih sistema? Zato što kod kontinuumnih sistema stabilnost je sa e na a puta t definisana, određena, uslovljena, pa vam je zbog toga eksponent matrice ono što vam je bitno za stabilnost. Prema tome, i u jednoj i u drugoj, i u jednom i u drugom slučaju vam je bitno šta se događa sa jednim brojem, sa jednim eigenvalueom, odnosno sa svakim od njih pojedinačno, da te razbijete, raspregnete matricu na n konstituenata koji su vam bitni, a to su eigenvalues. Dakle, šta vam je ovde bitno? Bitno vam je šta se događa sa e na lambda i, gde je i neki indeks puta t. I da bi to bilo stabilno, realni deo re od lambda i mora da bude manje od nule. A da bi ovde lambda na k, dakle, da bi lambda na k bilo stabilno, dakle, lambda na k, da bi bilo stabilno, onda modulo lambda mora da bude manje od 1. I ovo mi je stabilnost diskretnih sistema. Dakle, da sistemska matrica ima eigenvalues koje su u jediničnom krugu. Za stabilnost kontinuumnih sistema bitno je da su polovi, odnosno da su eigenvalues u levoj kompleksnoj poluravni. Čega je to posledica? To je posledica upravo od ove dekompozicije, od eigendekompozicije matrice. I toga što, kako progresira vreme kod diskretnih sistema, vi stepenujete tu transfer matricu, za razliku od kontinuumnih sistema gde tu transfer matricu dižete, dakle, e na a tu transfer matricu puta t. I to je razlika. I to je cela priča ovde. E sad, što smo radili na prethodnom času? Ono što smo videli jeste da imam da je Forward-Euler algoritam stabilan ovde, u jednom krugu. Taj krug ima ovde minus 1, minus 2, to vam nisam lepo objasnio, objasnit ću vam kod Backward-Eulera lepše. Ovde će biti 1, ovde će biti minus 1. Neću da pišem j minus j. Ovde će mi biti lambda imaginarno, ovde će mi biti lambda realno, ali puta h i ovo puta h. Okay. Dakle, to je normalizovana ravna. Dakle, lambda puta h. Lambda ima fizičku dimenziju 1 kroz sekund, h ima fizičku dimenziju vremena. To je vaš time step. Okay. I kako vi smanjujete time step, dakle, kada smanjujete time step, šta se događa?
Kaže, to je ovako. Šta je karakteristika realnog fizičkog sistema? Lambda imaginarno i lambda realno. Šta je H? H je moj ćef. Kolikom ja, s kojim time stepom ja hoću da koračam kroz vreme? Onda mi je ovde koren, ovde koren, ovde koren, ovde koren. Kružnica ostane kružnica, evo je ovde, to sam vam izvodio prošli put. Doduše, kažem, to je već jedna onako dosadnija stvar, pa nismo mnogo se lepo zadržali na tome, bit će lepše. To je to, i ovde će biti minus 1 kroz H, ovde će biti minus 2 kroz H, ovde će biti 1 kroz H, ovde će biti minus 1 kroz H. Lambda imaginarno. I ovo je vaša stabilna zona. Why is this my point? Zašto vam ovo pričam? Zato što ako H smanjite, vi ćete da pređete na neku kružnicu koja će izgledati ovako. I u unutrašnjosti te kružnice vi ste stabilni. Dakle, tek kada H teži nuli, H teži nuli, vi imate da vam je oblast stabilnosti stabilno za lambda realno koje je manje od nula. Dakle, u unutrašnjost ovog kruga je oblast stabilnosti. Ok. Šta to znači? To znači da meni forward Euler, integraciono pravilo, koje mi pretvara diferencijalnu jednačinu u diferencijalnu jednačinu, ostavlja imaginarnu osu u nestabilnoj zoni. Super. I imam nešto što je granično stabilno, što postaje nestabilno. To ću vam demonstrirati na programu koji sam upravo napisao za potrebe ovog predavanja, koji će naravno biti zagubljen, ali sva sreća te se ovde snimaju predavanja, jer ja sam gomilu primjera radio za prethodna predavanja i svi su listom izgubljeni po nekim diskovima, po nekim mašinama, ništa više nisam uspio da nađem, pa sam morao da pišem iz početka, prema tome kolateralna korist korone, da će se konačno dokumentovati to, da ću ja konačno dokumentovati to što sam vama pričao. This is the point here. The point je, ja ovo mogu da iskoristim marketinški. Kako? Mogu da iskoristim da vam pokažem da jedna simulacija koja je matematički i na prvi pogled urađena korektno, može da se napravi da fizički nema nikakvog smisla. A to je da jedno paralelno RLC kolo napravim u perpetu mobilu. Dam početni uslov i taj početni uslov se održava stalno u kolu, disipira ovaj otpornik, disipira ili disipira, odakle dolazi snaga iz L-a i C-a i sve je lepo dokazano simulacijom. Odlično. To znači da simulacija, ako je izvedena nekorektno, što se događa često, može da vam posluži kao dokaz za perpetuum mobile patent. What is the point? Point je da simulacija zapravo nije dokaz. Morate da znate šta hoćete da radite sa simulacijom. My point, simulacija nije real life. Tu postoji razlika. I to hoću da vam ovde navedem kao point. Da vam objasnim, da vam ilustrujem primjera. To je suština, da vam ilustrujem. Dakle, šta sam ispričao do sada? Ispričao sam nešto što su vam drugi ispričali, a to je eigen decomposition matrice. Dakle, da se matrica može raspakovati u nizu slučajeva, za praksu značajem, a i u onom drugom delu, može uz male modifikacije, dakle, u nizu značajnih slučajeva na Q, što je matrica eigenvektora, puta dijagonalna matrica koja sadrži eigenvalues, puta inverzna Q matrica. I to je ako postoji jednoznačna dekompozicija. Zašto je to značajno? Zato što vam primjenu stepenovanja matrice svede na stepenovanje eigenvalues. Prema tome, da kako vreme protiče, odnosno kako koračate po vremenu, da sistem bude stabilan, sve eigenvalues treba da budu u jediničnom krugu. I to vam je uslov stabilnosti diskretnih sistema. Za razliku od kontinualnih sistema, gde je razvoj, šta se događa, odziv usled početnih uslova, definisan sa E, određen, sa E na AT, nije definisan nego određen, dakle to je izračunano tako, a to E na AT se može primjenom prethodnog i primjenom Taylorovog razvoja svesti na funkciju od lambda, od dijagonalne matrice. A ta funkcija, E na lambda i T, kada se primjeni na veoma jednostavno i stabilno, ako je realni deo, bio svake eigenvalue, svake sobstvene vrednosti matrice manji od nula. I to je suština. Dakle, vidite razliku između diskretnih i kontinualnih sistema, a nju kako vidite, vidite preko eigendecomposition matrice. E, ja se nadam da su ovo matematičari vama predavali, da su vam izvodili dekompozicije matrice, dočohralski dekompozicije, verujem da ste to čuli, i tako dalje, LU dekompozicija je prva, pa onda kreće jedna, druga, treća, i obično se završava tu negde kod čohralskog, međutim ne mora da bude tu kraj, i to je to. Dakle, ovo je ono što sam vam sada naglasio, što sam vam ponovio. I sada, što je moj cilj? Moj cilj je marketing, interesuje me kako da odredim
vremenski korak da ovo kolo ima odziv koji ima stabilnu amplitudu. Ok. Prva stvar da vidimo šta ovde imamo. Čekajte da obrišemo ono što mi ne treba. Ovo mi izvjesno ne treba, ovo je bilo objašnjenje sa prethodnog časa. Dakle, to sam htio da vam doobjasnim šta ja zapravo radim i šta hoću. Ovo ovde mi je model stanja kontinuumnog sistema. Ovaj kontinuumni sistem je autonoman sistem. Zašto? Zato što ima opis sistema da je d po dt od x vektor jednako a puta x vektor, a nema plus b puta u vektor, zato što u vektor ne postoji, dakle ovo je nula, i ako imate samo ovo, taj sistem se zove autonoman sistem. Autonoman sistem nema prinudni odziv, zato što nema prinudu, nema nikakvu pobudu. Ok, i to smo završili. I ja sam izveo taj sistem jednačina, not a big deal, teorija kola vas je naučila to da radite, to praksa pokaže da baš i nije tako, ali nema veze, i došli smo do matrice koja je matrica A za ovaj sistem. Ja za ovu matricu mogu da uzmem da odredim eigenvalues. Kako ću da odredim eigenvalues? Evo ovako. S 1 kroz L minus, nije minus, nego, pardon, ovde će biti minus 1 sa L, ovde će ovde biti plus 1 sa C. Čekajte, jako Mirko Milić, duga priča. 1 sa C i ovde će biti S plus 1 sa RC. 1 sa RC, je li tako? Dakle, to je s i minus a. Dakle, ja sam sad računao s i minus a. To je determinante. Šta je ono? Ono je s na kvadrat plus s kroz rc plus, dakle, minus ovo, 1 sa lc je jednako 0. Ok, i ovo je vaš karakteristični polinom. Taj karakteristični polinom je stabilan. Zašto? Zato što je, dakle, to je, pardon, da je to jednako 0, to vam daje s1, 2. Dakle, S1, 2, što su eigenvalues ove matrice A, dakle, ovo je rješavanje eigenproblema za matricu A, je jednako. Ovde je koeficijent 1, znači bit će minus 1 sa 2RC plus minus, e ovde će biti koren, iz B pola na kvadrat, to će biti 1 sa 2RC, mislim sam ovo izvodio, osjećam se toga na kvadrat, minus 1 kroz LC. Ja ću da pretpostavim da mi je 1 kroz LC veće od 1 sa 2RC na kvadrat, da bih imao oscilatorno rešenje, pa će mi onda to biti jednako minus 1 sa 2RC plus minus j koren iz 1 sa LC minus 1 sa 2RC, pa to ide na kvadrat. Ok, to je to, to je cute. Šta je poenta? Poenta je da je realni deo od S1 i 2, jednako minus 1 sa 2RC, R je veći od 0, C je veći od 0, prema tome to je manji od 0, dakle sistem je stabilan. S hoće da taj sistem postane granično stabilan. Da bi postao granično stabilan, naravno taj sistem ne može da postane granično stabilan. To je sistem, on je stabilan, tačka. Međutim, ja hoću da po forward Euleru simuliram taj sistem. Da bi ga simulirao po forward Euleru, forward Eulerisom. Dakle, IL, VC, N plus 1. Dakle, pretvaram ga u diskretan sistem, je 1. Kako sam to dobio? To sam dobio kao transfer matricu. Nisam napisao tu transfer matricu, jesam nekde T. Dakle, T je transfer matrica koja će da bude I, to je 2 puta 2, minus h, nije minus h, nego plus h puta a. I onda šta dobijem? dA matrica, evo je ovde, pomnožim je sa h, dakle evo ga, minus h kroz c jeste, i minus h kroz rc, i to je to. Ok, dakle, evo da, napisao sam šta je d. S tim što je i 2 puta 2 matrica, zato što je dimenzija matrice a 2. Ok, ovo je bila provera da li su dimenzije u redu, dimenzije su u redu, i ovo je matrica d. Šta mene sad interesuje? Mene interesuje da eigenvalues ovog, dakle eigenvalues, i oni će da budu lambda 1 i lambda 2, bit će dva eigenvalue. Mene zanima da modulo lambda 1 bude jednak modulu lambda 2, što je jednako 1. Ok, to je to. Šta bi sad trebalo da uradim? Da isfizikališem ovo, da rešim koliki je eigenvalue lambda 1, koliki je eigenvalue lambda 2 i da vam to izjednačim sa 1 i da iz toga izvedem nekakve zaključke. Cute. Šta mislite, kad bi ja to uradio ručno? Pa naravno nikad. Zašto? Zato što je veliki posao.
A šta ćemo da uradimo u tom slučaju? U tom slučaju ćemo da se vratimo nazad i da krenemo na simboličku matematiku. E sad, pauza za prelaz na simboličku matematiku. Ok, puno vremena je prošlo, ali ja sam uspeo da pronađem fajlove. Sad sačekajte samo da podesim, ne zanima me prozor, zanima me ekran, evo ga ekran, sad na ekranu vidim samog sebe, prima to je beskonačni sled, ubože, baš je zabavno. Pogledajte kako to, šta vam je iteracija i stabilnost. Vratit ćemo se na ovaj kursor koji vidite, koji kruži, koji se ovako pomera, onda kada vam budem pričao zašto je forward Euler nestabilan, a zašto je backward Euler stabilan kad ne treba. I jedan i drugi su kad ne treba. Jedan je nestabilan, forward Euler, a backward Euler je stabilan, opet kad ne treba. Idemo redom. Dakle, prva stvar je, ajde da se prebacimo na jedan od ovih, e, pa broje, perpetuum mobile, steady state, to je to. T matrica, evo je ovde. Dakle, šta je ta T matrica? Ups, T matrica je, ovde nije baš T matrica to, nego je, ajde sad da uradimo nešto još. Dakle, kažem ovako, da li to vuče previše vremena? Ajde ovako, neka bude neka matrica M, dakle, ne, A matrica, ajde ovako, A matrica, gde je jednaka, matrix, ne, nije jednaka, ovo je maksima, matrix, i taj matrix neka bude šta? Neka bude, ovde ću diskopiram ovo, sve sa zagradom na kraju, ne treba mi zagrada na kraju, zato ću obrisati časkom, i ovo ću obrisati, to smo sad završili sa zagradama. Dakle, ovde nije s minus, ovde nije minus, ovde je h kroz c, ovde nema s, ovde nema minus, i ovde ima 1 plus, ili ide 1 plus, ili ide 1 minus, ide 1 minus, sad ovako, samo sekund da ja bacim pogled nazad na tablu, ne znam ni zašto sam menjao ovo sada, ali nema 1 minus, nego je samo minus 1 srce, excuse me, dakle taj 1 minus nastaje od kasnije. I ovde nije 1, nego je 0, ok, 0, dakle to je matrica A, ok, nema H, nego ima 1, nema H, nego ima 1, ovde će da bude minus i ovde će da bude 1. Samo da ja bacim pogled opet unazad i bit će još jedan minus, to je minus 1 sa c. Evo, minus 1 sa c. Čisto sam hteo da vam to pokažem, mu šta se vrgujem sada. Refusing to send cell, mis match parenthesis, ok, negde, aha, dobro, ovde fali zagrada. Ba, on je automatski dodao zagradu koju nisam želao. Ne, nisam tu hteo da obrišim, hteo sam da obrišim drugu zagradu. Evo ovo, sad će onda doda dve. Dobro, to je prošlo. Dakle, to je matrica A. Moje sledeće pitanje, šta mi je rekao forward Euler? Dakle, forward Euler mi je rekao da je moja matrica prelaza, neka bude ta matrica, što je bilo ovo T, ok, nema veze, neka bude ta matrica prelaza, nju ću da definišem kao T, i ta matrica T će da bude jednaka I. Šta je to? To je, mislim da se to zove ovde I od 2. Čekajte da vidimo da li se to ovde tako zove ili se to zove negde drugo, ne, ne zove se tako, zove se nekako drugačije, identity ili tako nešto, ne mogu sad to da tražim, nije, ne znam tačno kako se zove, zato ćemo sada da kažemo da će te da bude matrix od ručno, to sigurno postoji negde, 1, 0, da ne tražim sada, 0,1, jer zaboravi čovek, dobro, to je jedna matrica, jedinična matrica, ok, to je to, minus H zvezdica A matrica, ok, nije malo A, nego je veliko A, caps lock, dobro, pa, jako. Dakle, to je to, to je matrica koju smo mi dobili kao matricu prelaza, T, ok, to je T. E sad, sledeća stvar je matrica koju ću ja da zovem M sada, to će biti matrica za određivanje eigen vektora, a ona je SI minus A, ok, ta matrica SI minus A, čekajte, ili imam I negde ovde, nemam, matrica je SI minus A. Čekajte sad da ne bih snimao ponovo, da ne zaustavim celu stvar, dakle, ovo mi je matrica prelaza. Dobro, to će da bude, čekajte ovako, ajde probamo da vidimo šta će da bude, pa kako bude, tako ćemo se snaći. Dakle, ovo je moja T matrica. Mene interesuju od T matrice eigenvalues. Kako ću da nađem eigenvalues? Tako što će biti SI minus A. Čekaj, to mi se baš ne dopada, ali ovo će da bude ok. C, C,
S zvrtica, Ctrl V, minus E nije A, nego je T. Tako, tranzit matrica kaže. Vidimo šta će ovde da. Dobro, to je to. E, sad vidim. Pa, ovo se čak i dosta dobro slaže. Dakle, to je... Aha, da. Dakle, sve je bilo u redu od početka. Dakle, ne znam ni zašto sam se zbunio. Jeste šta je P? P je karakteristična polinom. On je determinanta, ali ne više od te matrice, nego od ove preimenovane matrice M. Mislim da je ovo pedagoški ispravnije i bravo, prava stvar. Dobili smo istu matricu koju smo imali, isti karakteristični polinom koju smo dobili ranije. Njega ćemo malo da raspakujemo. Ups, ovdje imam jedan minus koji se nešto promenio u plus. Moram da se vratim gore samo časkom da vidim da nisam nešto pogrešio. Dakle, 1 kroz L nije minus 1 kroz L. Minus 1 sa C, minus 1 sa C. Dobro, matrica minus, aha, nije minus HA, nego je plus HA, tako je, to je taj minus koji pravi stvari. Plus H puta A. Dobro. I onda ćemo ovde da ponovimo celu stvar. Evo ga i evo ga karakteristična polinom. Evo ga. Sad se sve rešilo kako treba. Bam! Evo ovde kada to ekspandujemo. Kada to ekspandujemo, ovo se ne dopada, ali ajde da vidimo. Dakle, ekspandujem te. Čekajte. To je to. Pokušam da rešim. Dobro je. To je to. E sad, ono što mene interesuje jeste da dobijem S1 i S2. Evo ga, S1, ne menja se, dobro je, S2, ne menja se, dobro je. Dakle, sve sam uradio, izgleda mi sa svim dobro. Dakle, nisam zaboravio nigde, nisam online sada što sam krenuo na brzinu da menjam, promenio nikakvu vrednost, nikakav plus u minus nisam napravio pogrešan. Ne sa šta je to. Evo ga S1. Dakle, to je jedan koren karakterističnog polinoma, evo ga drugi koren karakterističnog polinoma. Ono što znam, mene interesuje oscilatorni odziv. Te oscilatorni odziv ću da dobijem ako je ovaj koren, ako je veličina pod korenom negativna. Ok. Dakle, evo ga S2 sam dobio, S1 sam dobio. Njih sam ekspandovao, evo ga ekspandovan S1 i to je to. E sad, realni deo ću da dobijem lako. Taj realni deo je minus H sa 2RC plus 1. To je gotovo. Šta je imaginarni deo? On je minus, pa onda ide ovaj koren, evo ga, kroz 2LC. Ok, to je to. Sljedeća stvar, e da, samo pogledajte. Veličinu pod korenom, da bi bio imaginarni deo, ću da pomnožim sa minus 1. Dakle, promenio sam znak. Ostalo je puta h, samo što je ovde minus 4CLR na kvadrat, sad je plus i minus L na kvadrat. To je to. Sljedeća stvar je da nađem modulo tog eigenvalua. A on, modulo na kvadrat, je a na kvadrat plus b na kvadrat. Evo ga ovde. Onda uzmem i to ekspandujem i bam, dobijem nešto začuđujuće i jednostavno. Evo ga, to je to. I šta sad hoću? Hoću da mi modulo tog korena, a i modulo drugog korena će da bude isti. Zašto? Zato što imaju različit znak imaginarnog dela koji na modulu ne tiče. Hoću da izjednačim, da definišem da je C, taj modul korena, jednak 1. Evo ga. Definišem to kao jednačinu, rešim to po H, i dobijem da H treba da bude L kroz R. To sam vam najavio na prethodnom času. Dakle, H treba da bude jednako L kroz R. Jesam li ja to negde napisao? Nisam napisao, sad bi mogo da prebacim se na moju tablu. Excuse me, ja sad opet radim scenariju režija. Prebacujem se na tablu. Ovo mi ovde ne treba. Ok? Pošto mi to ne treba, sad treba da nađem krpu koja briše jedna od. Koja se nalazi negde. Sada trebalo da uključim pauzu za traženje krte. Dobro, i ovo više. Eigen decomposition. Dakle, šta sam dobio? Dobio sam iz uslova da je lambda 1 modulo jednako lambda 2 modulo, da je jednako 1. Dobio je uslov da mora da mi bude, što je ovo više fantastično, mora da mi bude da je k jednako L kroz R. Da li se to dimenzijno slaže? Čekajte. Dakle, od svih krpa, gde je krpa koja briše? E, evo je krpa koja briše. Samo pitanje da li će sad još uvek da briše ta krpa? Neće. Moramo da primjerimo hemiju. Excuse me za brisanje table. I za improvizaciju, ali ponekad je dobro uraditi improvizaciju na času da biste videli kako to funkcioniše u praksi. Dakle, dobio sam da će lambda 1 po modulu biti lambda 2 po modulu, što je jednako 1, u slučaju da je H jednako L kroz R.
Da li se to dimenzijalno slaže? Volt sekund po amperu je Henry po voltu po amperu. Dakle, to je jednako, dakle, Henry po ohmu je volt sekund po amperu po voltu po amperu, volt i volt se skrate, amper, amper se skrate, to je sekund. Prema tome, H je izraženo u sekundama, to dosta dobro da. Dakle, H je jednako L kroz R. Super. To je to. I u ovom slučaju, ako izaberem time step koji je jednak L kroz R, dakle, ja mogu da dobijem perpetuum mobile. Dobit ću da mi je odziv sa konstantnom amplitudom, odziv od početnog uslova se održava. Što je potpuno neverovatna stvar koju dokazujete pomoću, pomoću simulacije. Okay. Ja sam to napravio kao simulaciju. Ja ću sada da preskočim da pričam priču o simulaciji, da vam pustim neki program. Međutim, pre toga, da bih pojednostavio račun, ja ću da uradim sledeće. Sećate se da sam ostavio ovo. Da je x sa tačkom jednako y, da je y sa tačkom jednako minus x. Šta je to? Pogledajte ovde sistem jednačina. Ovaj sistem jednačina je potpuno isti u tom slučaju, samo ovde, da bih dobio 1, moram da imam da mi je neko normalizovano L jednako 1, dakle da je L jednako 1, da je C jednako takođe, evo ga ovde, minus 1. I ovde imam dodatak, a taj dodatak koji prigušuje je član minus 1 sa RC. Minus 1 sa RC je jednako. Pazite, ovo C1 i, ovo, i L jednako 1, ovo smatrate kao normalizovane veličine. Dakle, ako baš hoćete da to bude politically correct, neka bude ovo Henry, neka ovo bude Farad. Ali to nisu realne vrednosti, dakle, to mora da se denormalizuje. Dakle, ovde sam veštački uveo fizičke veličine, čisto da ne bi bilo bez fizičkih veličina. Inače, možete da kažete da to je normalizovano. Dakle, sve sam induktivnosti podelio s jednim Henryjem, sve sam kapacitivnosti podelio s jednim Faradom. Ok. Minus 1 srce. Gde je minus 1 srce? Evo ga ovde. Minus 1 srce je ono što je problem. A koliko će to biti? Pogledajte. Imate ovde, to će biti minus 1 sa R puta 1 farad, ako je C jednako 1 farad. Ko je rekao minus 1 farad? C je 1 farad. Mislim, verovatno sam rekao 1 farad, ali sam napisao minus 1. 1 farad. Ok. Šta to daje sada kao odgovor nam? Dakle, odgovor je da mi je H jednako L kroz R. Dakle, H je jednako, pardon, nije veliko H, nego malo H. Gledam stalno vreme koje me brine. Malo H je jednako L kroz R. A ovde imam da mi je uslov, aha, dobro, polako, što je jednako, što je jednako L, to je 1 Henry, kroz R. A koliko je to R? To R, evo ga odavde. Dakle, dobit ću da mi je R, R puta C, samo sekundu vidimo dakle ću da dobijem R, dakle, R, R ću da dobijem, minus 1 sa RC, dobijem R, samo sekund vidim kako sam to izveo, samo sekund pauza da ne gubimo vreme sada. Ok, nastavljamo. Dakle, šta je bio problem? Problem je što sam pogrešno sam sebi postavio pitanje. Dakle, kada se uhvati panika sa vremenom, tada krenete da ubrzavate pa ispade sve još sporije. Dakle, šta je poenta? Poenta je, imamo ovde 1 minus H kroz RC. Ono što ja biram H. E, ok, a koliko je to H? Koliko ono treba da bude? Dakle, minus 1 sa RC je 1 sa minus 1 sa R puta 1 farad. Dobro, to smo završili. Šta još imam? Imam da mi je H jednako L kroz R. Dakle, minus 1 sa RC, ono što meni treba, nije koliko je H u ovom trenutku, nego meni treba član minus 1 sa RC. Dakle, koliko je minus 1 sa RC? Minus 1 sa RC je jednako minus. Mislim, ne znam šta će mi ovaj minus u krajnjoj liniji, mogu i njega da izbacim. Dakle, interesuje me član 1 sa RC. Dakle, 1 sa RC, vidite kako se rafiniraju predavanja. Dakle, 1 sa RC je jednako
1 sa r. Koliko je r? R vam je odavde, r je jednako l kroz h. Dakle, to je l kroz h puta c, što je jednako, aha, h će da dođe gore, kroz l puta c, što je jednako, l je 1 Henry, c je 1 farad, dakle, to će biti h kroz. Ajde sad da izguramo to do kraja, 1 Henry volt sekund po amperu, puta 1 farad, 1 amper sekund po voltu. Volt i volt se skrate, amper i amper se skrate. Dakle, to vam bude 1 set C, H kroz 1 sekund na kvadrat. Ok? Dakle, šta je bila poenta? Poenta je što sam ja postavio pogrešno pitanje. Pogrešno pitanje koje sam postavio sebi je bilo koliko je H. Ja sam H već imao. Poenta je koliki je član 1 sa RC. Super. To znači da imam da ako je L1, to kad se normalizuje, to će da bude 1. Dakle, bit će da je moja matrica ovakva. IC podeljeno, pardon, nije IC nego IL, opet sam krenuo da ubrzavam nepotrebno, ILVC, ILVC, da je jednako, čemu? To je jednako, to je jednako, 1, pa onda ide h kroz l, ovde će da bude h, a ovde će da bude minus h, i ovde će da bude 1 minus h, a koliko će to da bude? 1 minus h kroz rc, a to je 1 minus h kroz 1 s rc i h, 1 minus h na kvadrat, 1 minus h na kvadrat. I ovo će biti u slučaju, dakle, ovo je n plus 1, n plus 1, i l, v, c, koji će da bude n. Dakle, to bi trebala da bude vaša tranzitna matrica. Dakle, šta je bilo? Bilo je matrica koja je izgledala ovako. Samo sekund. 1, 0, dobro, to je to. Kada to uzmete i diskretizujete, to će biti, to nam je diskretizovano, kada to diskretizujete, dobit ćete da je x, y, n plus 1 jednako. I jedinična matrica, 1, 1. Minus h puta ovo, h, minus h, tako nije, ne pardon se plusom je, plus, minus h nije backward Euler nego forward Euler. I još šta moram da uradim? Moram ovde da oduzmem h na kvadrat. Da bi bilo stabilno. Dakle, x, y, n. Dakle, ja se nadam da ću sa ovakvom modifikacijom, gde ću samo od jedinice koja se nalazi ovde, da oduzmem h na kvadrat, da napravim da odziv bude stabilan. I nećete verovati, ja sam to uspešno napravio i to će sada da bude prikazano. Hajde sada da pokušamo da se vratimo na primer i da vam na primeru pokažem, opet nisam zadovoljen kako je sve ovo zvučalo zbog nekoliko grešaka, ali smo ih ispravili, kako to izgleda u praksi. Ok, prebacujem se sada na ekran, evo je ekran, i šta hoću da uradim prvo? Hoću prvo da uradim, da li prvo da uradim a inverz, mogu. Ok, neću da radim ove perpetuum mobile, ove perpetuum mobile imaju svoju drugu verziju koja se zove perpetuum mobile 2. Perpetuum mobile 2 definiše T matricu, evo je T matrica, evo je ta tranzitna matrica, i umjesto da ja ručno računam eigenvalues, ja sam dobio eigenvalues na ovaj način. To sam zaboravio da vam ispričam. Onda, iz tog eigenvalue-a, na primjer prvog, izdvojim realni deo, onda potom izdvojim imaginarni deo. Definišem c, što je kvadrat apsolutne vrednosti eigenvalue-a, kao r na kvadrat plus i na kvadrat, evo ga, simplifikujem, i rešim uslov da mi je modulo eigenvalue-a jednak 1 po h, i dobijem isti rezultat kao i u prethodnom slučaju. Šta imamo još ovde? Imamo perpetuum mobile, sinus. I prva stvar koju ću vam pokazati jeste sinus. Samo sekundu provjerim još nešto. Sinus i evo ga ovde sinus stabilan. Samo da vidim da li je 1 minus h na kvadrat. 1 minus a i onda postavim pitanje koliko je a i dobijem da je a jednako h na kvadrat. Tako je. Dakle, 1 minus h na kvadrat kao što piše na tabli što sam izveo. Dakle, sve se slaže, sve je tačno. E sad moram da vas vratim nazad. Da vas vratim u ovaj prozor,
a u tom prozoru je i Python. Te i Python ću, samo sekund, da prebacim. Mislim, priroda stvari je takva da sada stvari postaju složenije, pa se teže i prate. Mislim, ja se izvinjavam zbog toga, ali to su stvari koje se događaju. Ovako, prvi prozor koji ću vam pokazati je ovaj, FE sinus, dakle forward Euler sinus. Šta taj program radi? Taj program radi sam i nosim u pravom direktorijumu, FVD, evo ga, jesam, E2 primjer, i kontrola ovde, evo nas, i kaže ovako, importujem iz PyLab-a sve. Učitam broj tačaka po periodi. Zašto sam to uradio? Poenta je u tome da sam ja normalizovao celu stvar, da ne bih imao problema sa konkretnim vrednostima. Imaćete pun tekst koji se već nalazi na sajtu, gde su konkretne vrednosti gde pravimo perpetuum. Dakle, ja sada kažem, C mi je 1, L mi je 1, izračunao sam koliko mi H treba da bi bio perpetuum mobile i izračunao sam koliko mi je prigušenje potrebno da bi bio perpetuum mobile, odnosno povezao sam prigušenje sa H. I šta se događa tada? Kaže ovako, ja ću da imam period oscilovanja koji je 2pi. Dakle, po periodi neka bude 2pi kroz n tačaka. Broj perioda koji ću da prikažem je 10, tako sam smislio, to ću da fiksiram, inače može i to da se napravi da se unosi vrti. Sledeća stvar je broj tačaka po simulaciji. Simulacija je 10 perioda sa n tačaka, dakle to je n puta n perioda. I sad pogledajte kakva je prelazna matrica. Prelazna matrica je ona koju imate gore na vašem... nemate gore na vašem... sad sekund, sad ću se prebaciti na to. Na vašoj tabli i da to popravim časkom. Dakle, to je gore. Dakle, ne znam kako sam došao do toga da ovde upišem h na kvadrat, taj 1 minus h na kvadrat mi je denting faktor. Dakle, ovde, ako diskretizujete, ovog h na kvadrat nema. Dakle, imate, ovo je A matrica, čekajte polako da vam to napišem, jer ako se ja zbunjujem, onda kako ćete se vidjeti zbunjivati. Dakle, ovo ovde je vaša matrica A. A ova matrica ovde je, hop, ona će biti i minus h, nije minus, nego i plus h puta a. Evo, to je to. Za forward Euler je plus, za backward Euler će biti minus, ali i oto potom biće još neka inverzija tu i tako dalje. Dakle, šta sad imamo ovde? Imamo matricu prelaza. Tu matricu prelaza sam ja uprogramirao i evo sad ću se prebaciti u taj prozor. Evo ga. Dakle, matrica koju gledam je, ne znam da li vi to vidite, moj kursor koji označava, verovatno ne vidite, ova matrica gore koju se sada upravo popravila. Vraćam se na ekran, vraćam se na jedan prozor, vraćam se na MATLAB prozor, na ovaj PyLab prozor i tu smo. Dakle, šta imam? Imam matricu koja je 1h minus h1. Dakle, to je ta korigovana. Nema ovde onaj 1 minus h na kvadrat. Taj minus h na kvadrat član ne postoji. Onda definišem xv, dakle to su mi vektori stanja, x vektori, koji imaju dve vrste, dakle za svaku koordinatu, i endpoints. I tt će da bude running time koji je u endpoints. Počinjem sa t jednako 0, početna vrednost je za xv od 0,0 da je jednako 1, dakle da mi je x koordinata, ono, prva koordinata je 1 i da mi je druga koordinata je jednako 0, i početno vreme je 0. I sad krenem da iteraciju radim od 1 do kraja, do endpoints i dobijem xv. Što ću da uradim? Dakle, ja ću sada da uzmem i da ranim to. I onda ću da kažem fe sin. Šta je sve bolje? A ne, ovo nije octave, nego je... Ok. Broj tačaka 10. Ok. Pašta. Šta sam ja dobio kao rezultat ovoga? Dobio sam xv i tt. Sad ću da uradim jedan plot. I na tom plotu ću da napravim xv, pardon, ne xv, nego tt, zapeta xv. Pa, šta se vidimo sada? Aha, nekako. Logično što se vidimo. Dakle, plotujem tt i xv, ali koji xv? Hoću prvu koordinatu da plotujem, prvu promenljivu stanje. Ta prva promenljiva stanja ima vrstu koja je nula, a kolona je bilo šta? Ok? E, ovo je već plota bilo. Ups. Pogledajte vi šta znači nestabilnost. Dakle, vi očekujete da taj sistem sa početnim uslovima 1,0 ima odziv te prve koordinate kosinus omega t. Pogledajte šta se kosinus pretvorio. On vam je, posle koliko 10 perioda, došao do 800.000. Dakle, to vam je nestabilnost. Ok, važno. Šta ću tu uradim sada? Sledeći korak je da smanjim korak.
dakle, ranimo ovo, koliko je bilo 10, da probamo sa 20. Evo ga, i sad ponovo uradim plot. Ja da vidimo šta smo dobili kao sličicu. Sličica gde si? Evo sličica. Evo sličica, ups, sličica se sada više ni ne vidi. Ok, sad ću da uzmem, excuse me, da malo to zoomiram. Evo ga zoomiramo. Ups, jel vidite da je opet nestabilno? Ajde, sad ćemo još jednu da zoomiramo. Vidite opet nestabilnost, i to ozbiljnu nestabilnost. U početku je bilo mirno, ali na kraju, posle 10 perioda, vi ste doterali do jače od 5000. Nije onako užasna nestabilnost kao prethodni put. Hmm, super. To nam objašnjava što treba da radimo. Ajde sad ovako, da kažem da je xlim, dakle da mi je x osa limitirana na 0 do 10 perioda, zvezdica 2, zvezdica pi. Ok? I onda ću da kažem da mi je ylim, dakle, da posmatramo, ajde, šta može da se posmatra, recimo od minus 4 do 4. Ok? To je to. I kako izgleda moja slika? Evo slika, ups, pogledajte. I u jednom i u drugom slučaju, šta vidite? Tešku nestabilnost. Uveliko izlazite izvan ekrana. Međutim, vidite i promenu frekvencije, promenu dempingu. Vidite da oni prolazci kroz nulu su sve bliži i bliži, dakle da vama frekvencija se poveća. Hmm. To je još jedna stvar koja će biti značajna nešto kasnije, vidjet ćemo. Šta je sledeći korak? Pa, neću da uradim tako, nego ću da uradim sledeći. Neću da uradim simulaciju sa brojem tačaka 20, nego ću da uradim simulaciju sa brojem tačaka 100. I onda ću ponovo da uradim plot. I pogledajte, sa 100 je bolja situacija, baš. Evo dalje, sledeći korak je da uradim run sa 1000. Zašto je Python odličan kao prototyping tool? Evo, pa. E, pogledajte, sa 1000 vi vidite blago povećanje. Kako ću da vidim to blago povećanje? Sad ću kažem grid. Evo ga grid. I evo ga. Sa blago, vidite blago povećanje amplitude, ali vidite da ste popravili situaciju. Vidite da kako smanjujete H, vaša nestabilnost se sve manje vidi. To je onaj krug koji sve više raste i sve više obuhvata negativni deo kompleksne ravne, negativnu polovinu kompleksne ravne. Ok, važno. Ajde da probamo sledeći korak. Sledeći korak je da uradimo run, ali koliko je bilo prošle put? 1000? 10.000? Evo ga. Ne grid, nego plot. I pogledajte, sa 10.000 ljubičasta kriva je skoro sa svim ok. Još ću da uradim jednu, nadam se neće da mi se raspadne računar, sa 100.000, da sam li stavio kako treba 100.000, mislim da jesam, jeste, ups, da, sigurno sam da jesam, vidite koliko je duže trajao. I sad ću da uradim ponovo plot. I pogledajte, ovaj poslednji plot je gotovo isti kao pretposlednji. Dakle, vi ste iskonvergirali sa rešenjem. Dobili ste rešenje koje je kosinusoidno. Međutim, za tu kosinusoidu zadovoljstvo vas je koštalo. Za 10 perioda vam je bilo potrebno recimo 10.000 ili 100.000 tačaka. I to je ono što je problem kod nestabilnih algoritama. Ok, to je prvi deo priče. Drugi deo priče sam da što mi kaže vreme. Vreme kaže da sam probio vreme. Drugi deo priče će biti pokušaj, sad da se vratim na Logitech-a, jeste, probio sam vreme, definitivno. Dakle, šta sam ja simulirao sada? Simulirao sam ovo. Ovo je bila moja iteracija. Dakle, izvršio sam diskretizaciju kako zaista doliko, gde sam sad stavio flomaster. Ok, valjda će ovaj da piše dovoljno. Dakle, ovde je H, ovde je minus H. Šta je moj sledeći korak? Sledeći korak je da simuliram perpetuum mobile. Međutim, ja sam posle malo muke odredio koliko mi je potrebno da bude H. I kada mi je H toliko koliko treba da bude, ja treba da korigujem ovu matricu sa dodavanjem 1 minus H na kvadrat, da bih dobio stabilan odziv. Međutim, to je model kola, nije naše kolo od koga smo počeli, nego je model drugog kola koji ima damping rezistor. Dakle, minus H na kvadrat. I ono sa čim ću da počnem sledeći čas, jeste simulacija kada imam damping rezistor. I vidjet ćete da bez obzira na to koliko je H, dobijate konstantnu amplitudu oscilacija. I to vam je taj perpetuum mobile koji možete da simulirate sa forward oilerom. Dakle, forward oiler ima ozbiljan problem sa nestabilnošću.
Zašto nastaje nestabilnost? Nadam se da ćemo videti na sledećem času. Excuse me, malo smo probali termin, napravio sam neku grešku oko onog računanja H, ali smo se izvukli iz nje relativno brzo. Okej. Okay.